Veliki pozdrav, dobrodošli na moj YouTube kanal i kao da je juče bilo, sećam se, kada sam razgovarao sa prijateljima iz Kaonika, iz okoline Kruševca, sedeli smo tu, razgovarali o raznoraznim stvarima, pikanterijama, neobičnim događajima i ne znamo odakle se zadenula tema lova. Da li je to bilo neko divlje prase u selu Grevci, da li je to bio neki sabor lovaca, neka lovačka akcija, bilo kako bilo, pomenuše ti ljudi jednog lovačkog kera koji se izgubio negde na Velikom Jastrebcu i kažu danima su ga tražili lovci, danima, nema sela koje nismo obišli od njega, ni traga, ni glasa, bio je najbolji, bio je šampion, čudesan pas i kao slamka spasa poslednja nada bili im je izvesna baka Jagoda, koja je gasila žar, nisu je nazvali baka Gatarom, već damom koja gasi žar. I šta će, kako će, nemaju gde, hajda probaju kod baka Jagode da vide šta će da im kaže za tog psa. Već sutradan bili su kod nje. A ja sam kroz već sat vremena slušao priču lovaca uživo. Upoznao sam i tog čuvenog psa Musu i lovca Belije i njegove drugare. Sve to uživo nekako ima više smisla. Kažu, bila je nedelja. Družina krene u lov na divlje svinje na Veliki Jastrebac. Ubrzo i ugledaju vepra, pucaju, promašuju, vepar beže za njim, juri Musa. Ne posustaje, ne odustaje. I posle pola dana lova, Muse nema. Pada mrak, od Muse ni traga ni glasa. Šta ćemo sada? Celog dana smo tražili kera, kera nije bilo. Zabrinuli smo se. Da, zabrinuli smo se, došli smo kući. Kući sam mislio, nadao sam se da je došao, međutim njega nije bilo. Sutra dan, zovem ja Belog, Beli došao kjer? Nije došao. Preko sutra ponovo. Ja sam ga tražio po svim selima u okolini, nigde ga nismo pronašli. Dolazim u slava Sveti Nikola. Beli, se spremaš za slavu? Ma slava mi se ne slavi, kaže uopšte. Kjera sam izgubio, žena plače, deca, ništa, to je sve neraspoloženo. Uopšte mi se slava i ne sprema. Deca, žena, svi su bili zabrinuti što njega nema, jer to mi je bio stvarno dobar ker za divlje svinje i nema boljeg. Onda šta ćemo, kako ćemo, da mu pomognemo? Nikako. Tešimo ga mi ovako kao drugovi. Nikako ne dolazi u obzir. Neko je onda iz društva predložio baka Jagodu. Zna Beli da mu je ona slamka spasa, ali se ipak lomi, dvoumi. Da li da idemo ili da ne idemo, će da mi se smeju ako budu čuli. Pa neka se smeju. Bitno je da se pronađe ker. Operacija odlaska kod baka Jagode sprovodi se u najvećoj tajnosti. A kod baka Jagode nije stigao Beli ni reč da kaže. Tebi je nešto ukrađeno. Ako nije mi ukrađeno ništa. Kako nije ukrađeno ništa, vidim da ti je nešto ukrađeno, da si ti našteti. Nemoj da me lažeš. Kaže ona meni. Rekao, ma stvarno nije mi ništa ukradljeno. Ma vidim ja, uzela ona meni beleg i ono, tamo baca ono žarevlje, kaže da si ti na štetu i tebi je nešto ukradljeno. Rekao, ne stao mi ker, pa što mi ne kažeš da tebi fali nešto? Ja vidim da ti je ukradljeno nešto. Baca ona tamo ono žarevlje i onaj beleg, kaže, tebi je ker živ i zdrav. Kaže, za 2-3 dana čovjek će da ti javi da ideš po kera. Možda je pas Musa preko planine odlutao u Toplicu. Istovremeno, Belijev drugar Drakče sreće prijatelje lovca iz okoline Prokuplja i moli ga za pomoć. Pa Žeć, šta znam, kaže, ako se budem vidio kod moj drugari, javit ću ti. Međutim, šta ispadne? Ono tidne za vikend kući i posle jedno 2-3 dana po tog, kako sam ga ja zvao, zove on mene, kaže, jeli, kaže, ali taj kjer imao belo na šapu? I rekao, jeste. Jeli imao belo, kaže, pod vrat? Jeste. Pa, kaže, imao na levu nogu belo? Malo? Jeste. Pa, kaže, to ne razume, kaže, pre nekoliko dana, kaže, on je otišao, kaže, za Bugarsku, kaže, špekulanti, kaže, uvijek sa skjaru i prodali ga. Pa, rekao, pa što ti mene ne rečeš što ga prodali? Ne, kaže, kjer je, kaže, kod mene, moj otac ga uhvatio. I ja odmah belog zovnem. Zvoni telefon, javim se ja. Beću li ti ima kjer? Nema ga kjer. Kjer, naš sam ti kjera u Velikoj Plani. Šta će moj kjer u Velikoj Planu? Pitam se ja. Beli, koliko što je čuo, ne, uzijemo, kaže, gorivo i sad idemo pravac za Bresnicu i otidnemo tamo. Uđem u dvorište kod Juge, jednog, tako se zove taj čovjek tamo. Otvorim kapiju, uđem u dvorište i ja odmah, na Musa, on se Musa zove.
ono zbrka ispadne, moj šurak pusti kjer pobegne. Ja upalim auto za njim, onim putem, ode on, nema ga, vratim se ja u dvorište, počnem da se nadviram, da psujem. Ono, digne se urbula, kjerovi, oni njihovi tamo kučići, celo selo se upali, pošto je bilo mrak, 12 sati. Laju, držne, daj, Beli se iznervirao, da li više kučići laju ili Beli se dere, to nije bilo bitno. Važno da je bilo u selu kao da je rat. Uđem unutra, ona Juga nas pozva na kafu i na piće, u kući, popi smo po piće i kaže, evo ga kjer došao. Koliko što je video Belog, on je lego i Beli, evo ga moj Musa, počne da ga ljubi i stavi ga u gepe. Vratimo se ponovo u kući da ga pijemo, posle bilo opet veselje, kao da bi žena rodila sina, mada imam ti ćerke. Slušam, ne mogu da verujem. Kako je to moguće? I kažem, ljudi moji, nisam čovek, to vrlo dobro znate, koji će tek tako lako da poveruje sve te stvari, ali bih rado da upoznam Baka Jagodu. Kažu, nikakav problem, Baka Jagoda je cool žena i već za nedelju dana bio sam u Ljubarskoj reci, bio sam u Boljevcu i snimao Baka Jagodu. I evo priče. Ovo je put koji iz Kruševca vodi do Ribarske banje, a onda na par kilometara od banje skrećemo levo. I sada, ne više asfaltom, nego makadamskim drumom, nastavljamo put dalje. Do Boljevca, sela u Ribarskoj reci, trebaće nam još desetak minuta. Konačno stižemo. Ovo je Jagoda Živković, 87 godina. Kaže da se osjeća dobro. Samo taj vid, ta katarakta, ta skrama, kako kaže, koja je u večernjim satima gotovo potpuno zaslepi. Godinama je gasila žar, pomagala ljudima, radi to i danas, ali mnogo ređe. Kako sam ja pregasila žar kad vidi beže. Na svako žarče mora da znaš šta je. A vi znate? Kako? Pa kako da ne znam. Kako žarče djeto čuje, kako mi kaže, kako treba. Djeto samo baci ga. No će bolo da viš kako ti znači da. A od šta pomaže? Od sve. Ljudi, kad se svađaju da se malo saživiju, to da se... Kako to ba, da se saživiju? I to se ba, pa kad se svađaju ljudi... Ili napravite neki melem, date nešto? Na mogi trave, Boga mi. Treba trava, pa med, pa maslo, pa namaže se usta, trepke i saživuju se i živiju jedan. To kad se muži i žena ne slažu dobro, kad pa se svađaju? Da, kad se svađaju, kad se biju. A ili mora jedan i drugi da budu premazani sa tim? Jok, samo jedan. A žena se namaže i turi u jelo malo tamo, jedno kašiće malo i život. I premanda muža. Jo, miran ko bubica. Da se sažive, da se živiju, da se živiju. Veštinu gašenja i gledanja u žar naučila je od pokojne svekrve. I to na nekoliko meseci pre nego što je ispustila dušu. Na prelo je Jagoda upijala svaku reč svoje svekrve. Sve što je bilo rečeno, bilo je zabeleženo u svesci. Nema tu neke nadprirodne moći, kaže Baka Jagoda. Gašenje žara i njegovo ponašanje u vodi je kao neka škola. U žar to kad se baca. Da, u žar on to brca žar, kako je, za šta ga bacaš? Ti bacaš onaj žar... Onaj žar, on se otkućuje, otkuđi šta u ne. Kako se okreće, ali to samo baci žar, da neće. I vi tačno znate poziciju? Po žar, po žičku, kad mi žičku baci kujku, kako žičku. To znači vi tačno kad bacite žar za nekog čoveka, možda vidite kako ga ljubav hoće, kako ga posao hoće, kako se slažu u kući, sve to vidite. Pa vidi se, da odgovara mi. U dvorištu njenom uvek je naroda. Uvijek je nekom potrebna pomoć i nikada nikog nije vratila sa kućnog praga. Pa ima i bolest, imaju od namere, imaju od vila, imaju od to mnogo na mnogo, ima basme. A kako to od vile? Pa to vile ima, te vile to se lepo priča. Čujte, vile sestre mile, oprostite mi životu i zdravlje. Ej, domaćini! Ej,
I da bi ova priča bila kompletna, hajde da vidimo kako izgleda ritual gašenja žara. Šta te muči? Dojedovo moje dete po celu noć neće da spava i plaši se u sad i u školu neće da mi ide, ne znam šta da mora. Ajde, ja znam, ja baba će mu pomadragica prebaje. Zbog crvenog slova u kalendaru, baka Jagoda danas ne gasi žar, tako da glavnu ulogu u ovoj igranoj epizodi preuzima gospođa Dragica, takođe iz Boljevca. To me na baba Jagoda naučila, rekla, ona već jada i ne vidi, šta te muči? Plašim se sam. Baba će ti prebaje, ajde, pomogni Bože, da si živi i zdrav. Beš tu roci, niz potoci, uz goru zelenu, niz vodu studenu. Crna krava belo mleko dava, deš tu roci niz potoci. Lepo spati, Boga zvati, Bog se deci. A to sa urocima, potocima, crnom kravom i belim mlekom kao da smo negde čuli. I to nije sve. Ima nešto što se ne izgovara. Pa ja pričam u sebe da ne čuje niko. Sad ne mogu da pričam. Pa ja opet je bezobrazo. Nije to to. Ako muško isto tako je opet bezobrazo. I kako to da ti pričam to? Nemojte. Nije to, sad to samo jedan iz usta. Ne može se to pričati tako. A kod Boga fala Bogu, a kod narod neka mu se vrati od ušmani. Sad ćeš ti, sinko, još jedno. Ovo ti more neka učinila, pogledala ti, učinila ti. Ali to će ti baba vrati. Hvala Bogu, Bog nek pomogne, dušmani neka bega uz goru zelenu i nek vodu studenu u roci. E tako, malo po lecka, iću ti stavim lecka u nedra i će baba Dragica da blagosiljaš dok sam živa. Baka Jagoda je realna. Nekome su njeno gledanje u žar i travke pomogli, nekome nisu. Pa neki veruje, neki ne veruje. Ima puno ljudi i ne veruje to. A ima Boga mi koji i veruje. Verujem Boga mi, ona svakim pomogla. Ma nije valjda. Ma jesi, i za decu, i za sve, i za stoku. A neki ne veruje, kao što su gluposti. A nije gluposti, Boga mi, i kad ukrade neki, ona zna da pogodi. I za stoku sve zna koju učini i ona to sve zna da račini i sve lepo postoji. I za mleko kad se pobere i ona to zna sve. E tako, sad ću prebrajem s ove mengile, ovo je od para, ođu kum babu išlo, Bog da pomogne. To su mu rekli, tako su mi rekli da išlo od kolena na koleno i došlo kod mene. Ovo se cao i još jedan deo i malo. I ovo donela kod kuću. I u ovo pije... Kako je? Stali da čujemo, kako je bilo ovako? Ajde, baba, ljavo, ti si mi ispričala, ja nisam to išlo od rukom babu. Do sada je Dragica verodostojno ponašala svoju učiteljicu. Ali kako nam se čini, gradivo u ovom delu nije baš dobro savladano. Žene su te koje su svih ovih decenija češće dolazile kod baka Jagode. Žene sa sela najčešće su tražile pomoć za stoku. Naprimjer, kad krava ne daje mleko, kad ne želi da prihvati tele, kad ne želi kod bika. Koliko je samo izgubljenih krava na Velikom Jastrebcu pronašla baka Jagoda. A žene iz grada u ova brda najčešće dovode zdravstveni i porodični problemi. Početkom 90-ih dolazili su ovde vojnici, rezervisti, njihove majke i očevi. I uživali smo slušajući ovu dobru ženu. Pričala nam i o tome kako neki čovek nikako nije mogao da sedi u kući, pa ga je baka Jagoda svojim travama vratila porodici. Pričala nam je i o vojniku o kojem nije bilo ni traga ni glasa. Dolazila je uplašena porodica, a baka Jagoda im je rekla, vratit će se tada i tada, živi zdrav. I vratio se. I hteli da verujemo ili ne, sve ovo jednostavno deo je našeg nasleđa, deo je našeg folklora i mitologije. Da, upravo i žar i ove magične trave i gatanje. Realno, sve ovo polako nestaje, pa i u devetoj deceni života baka Jagoda brine za naslednike. Ni unuka, ni ćerka Rumenka nisu zainteresovane za gatanje. Pa ne mogu, ne mogu. Imam dosta unučaca, imam puno oko stoke, ja to ne umem. Ne mogu ja to da se bavim. Nemam ja ta vremena. Teramo ovu unuku, ko će ona neće, loće, oće mora.
Ja sam mu rekla da mora spasuje narod. To nije drugo, to narod spasa. Ovo je bila poseta jednoj sjajnoj ženi. Sjajnoj ženi koje, nažalost, nema više među živima. Odajmo joj poštu i priznanje za sve reči utehe koje je izrekla mnogima, ali zaista mnogima, ne samo iz kruševačkog kraja, nego mnogo šire. I ono što je krasilo Baka Jagodu, to je da nikada od nikog nije zatražila novac. Dakle, dolazili su ljudi, gasile žar, pričala, koliko je pogodila, to ne znamo, ali ljudi su iz njenog doma izlazili sa nekom nadom, sa nekim optimizmom. Da li su ostavili 100 grama kafe, da li su ostavili litar zejtina, šećera ili nešto novca, nije bitno, ali od nikog, za razliku od mnogih vidovnjaka, gatara i tih ljudi koji gledaju u budućnosti, koji predskazuju stvari, ona nije tražila novac. A hvala, u svojoj profesionalnoj karijeri naslušao sam se takvih hohštaplera i tekako puno, koji će na fini način prodajom neke ogrlice majlije da vam uzmu 50-70 evra i nađu uvek opravdanje za novac koji vam uzimaju. Za razliku od takvih, Baka Jagoda je bila žena koja je za svakog imala reči utehe i žena koja je uvek sa punim srcem dočekivala ljude u svom skromnom, ali zaista skromnom domu u Boljevcu. This is the promaja.